čas, da pride ta Miklavž. Tako ga težko čakamo. Miklavž! Še, dajte pomagati. Jaz nisem pričakoval, da bo toliko otrok. Še nikoli nisem bil na enem prostoru, da je bilo toliko otrok. Ti si zajec, ti lisjak, ti si štorklja, ti kvakva, ti si mačka, ti si miš, ti si zvonček, ti loviš. Bravo! Pojte, drobne ptice, preženite vse meglice, da bo sjalo sončece na moje drobno srčece. Snegle ti z neba je puščava zemlja vsa. Mraz prihaja z njo, hud možak je to, nam pa nič hudega ne bo. Mrazek, prava reč, mi gremo za peč, pa ne moreš nam nič več. Danas smo u društvu Slovenaca, društvu Sava. Proslavili smo dan Svetog Miklavža, to je pandan Svetom Nikoli u Srbiji i uglavnom je posvećen deci. Kao što ste imali prilike da vidite, ovde je bilo puno mlade dece, ovo naše društvo ima svoju budućnost, to su ova deca. Tako da računam da ćemo iduće godine imati još više i da će biti malo bogatiji program. Super je ispadlo. Krasno je bilo, otroci su prečudoviti.